Jedna od najlepših kikinskih manifestacija upriličena je po 18. put. Svoje punoletstvo Pozdrav proleću obeležilo je kroz različite kulturno-zabavne sadržaje koje je organizovao Kulturni centar Kikinda. Ovo je krenulo 1999. godine u vreme bombardovanja i tadašnji urednik kulturnog, odnosno Doma omladine je hteo da skupi decu na trgu, da se družimo, da budemo veseli i da ne mislimo na ta neka zla vremena. Mi smo to nasledili i mislim da je ovo jako lepo za decu da se druže, da budu tu, da pozdravimo proleće između ostalog i da nam bude lepo danas. Mališani su kredama ukrašavali plato ispred kulturnog centra i zabavljali se uz melodije orkestra dobrovoljnog vatrogasnog društva. U okviru ove manifestacije održan je i ekološki čas koji je prošle nedelje otkazan zbog loših vremenskih uslova. Na njemu su se predstavili predškolci svih kikinskih vrtića koji su paradirali u neobičnim maskama. Ovaj događaj organizovao je Sekretarijat za zaštitu životne sredine. Deca iz naše predškolske ustanove Dragoljub Udiljski iz pet vrtića obeležit će na ovaj način jednim satom za ekologiju. Počeli su sa karnevalom ekološkim. Znači, zahvalila bi se i roditeljima i naravno vaspitačima na jako lepo osmišljenim kostimima od ekoloških materijala. I naravno dalje nastavkom programa, jednočasovnim programom na temu zaštite životne sredine. Za mnoge najinteresantniji deo manifestacije bila je trka u puzanju beba Najkića. Krećemo! Bravo, bravo, Niđo! Bravo, bravo, bravo! O, bravo! 11-mesečni Nikola Ćirić ubedljivi je pobednik jer je do cilja dopuzao za rekordnih 5 sekundi. Mi smo, kako da kažem, učesnici mnogih manifestacija koje se dešavaju u našem gradu, sve podržavamo, pa eto između ostalog i ovu trku. I sa najstarijom ćerkom sam učestvovala, to jest ona sa mnom, kako već da kažem. Evo i Nikolu sam prijavila, hoće da vam otme mikrofon. Ima nepunih godinu dana, puzi, beži, tako. Mi smo srećni što smo podržali manifestaciju, eto, to je ono što je najvažnije. Tako već 18 godina naš grad očekuje za mnoge omiljeno godišnje doba na najlepši mogući način.